Dobro jutro. Dobro jutro. Srećna nova godina. Takođe. To je taj posljednji porođaj? Ne, pretposlednji. Pretposlednji. Da. A vi kad ste se porodili? 30. 30. 30. u 27. Aha, i kako je bebica? Odlično. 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 Koje dete? Treće. Treće dete. Treća sreća, jel ima tu računica? Pa, vidit ćemo. Šta je do sad bilo? Seka, bata i bata opet. Seka, bata i opet bata. Da. Da je živo i zdravo, kamo da ga slikamo. Ajde. Jeste razmišljali kako će se zove? Jer to već... Pa, imamo u opticaju neka imena, ali još nismo odlučili ovaj konačno. Aha, vi kako se zovete? Ja sam Kristina. Je sve bilo okej? Okay? Da. Kamo ga bata? Evo ga. Hoće li bata peva ili neće? Pa sad neće, sad neće. Sad neće, neka. Da možda spavate ili spavate ili ne spavate? Spavamo.